Poštovani prijatelji, dakle evo nas već u 2021. godini. Ovo je već iza nas. I yes. Neće više biti virusa. Iza nas je 2020. godina, dok reći 2021. Ti si već otišao daleko. Se, ali dobro. Nadam se da će dakle, ova 2021. godina da bude mnogo, mnogo bolje nego 2020. Kao što je moj kolega pomenuo, neće biti virusa. Nadamo se. A nadamo se da ćete imati uspeha u na svim životnim poljima, ajde ako tako možemo da kažemo, što vam mi od srca i želimo. Želimo vam u ovoj godini puno sreće, zdravlja, uspeha, ljubavi, para i sve Selja. Ostalo možda kupite gde? Kod Kineza. Kod Kineza možemo da kupimo se. Baš tako, dragi naši poštovani gledalci. Neću pričamo puno. U ovoj godini rekli su nam da puno pričamo. Već odmah mora krenemo sa dobrim kolom, neka bude instrumentalima. Još jedan put orkestar Jagori, dakle, pod rukovodstvom gospodina Bobana Stanojevića, zatim orkestar Empire pod rukovodstvom mladog gospodina Duleta. E tako? Momci, se spremni? Jaguari za sve vas, ajmo! Izvoli. Dakle, u 2021. godini Jaguari će se družiti sa vama i nama, dragi naši gledalci. Takođe, u emisiji Play & Show biće orkestar Dušana Petrovića, Empire, inače, band. Stvar se zove Toxin, je li tako? Nešto lepo, fino, u 2021. godini. Empire za sve vas! Thank you.
reći, jedan i drugi orkestar kao top. Imamo trenutno dva najbolja orkestra što se tiče Austrije i Evrope upravo kod nas. Kako smo rekli juče? A ste se uvežbali, tako nešto. Izvežbali, da. Ne, ljudi, stvarno, momci rade svoj posao onako profesionalno i ja bih zamolio publiku, ako može, još jedan aplauz. Ajmo. Zaista aplauz za oba dva orkestra. Za oba orkestra. Svaka Zato što momci. Ljudi odlično to rade. E sad, ajmo dalje. I tako dalje. Dragana Beraković, za sve vas. Aha. Još jedna prelepa dama za sve vas. Ajmo, imaš, taj mikrofon, pevaj. Odmah.
što ne dođeš da mi svane, bez tebe je dana. Što ne dođeš, obećao si, bar jedno da svratiš, da mi dane u samoći razgovorom kratiš. Što ne dođeš, obećao si, bar jedno da svratiš, da mi dane u samoći razgovorom gratiš. Što ne dođeš, obećao si, bar jednom da svratiš, da mi dane u samoći razgovorom gradiš. Što ne dođeš, obećao si, bar jednom da svratiš, da mi dane u samoći razgovorom gradiš. Dobrodošli.
čeka ovaj dan. Dižem čašu svima na zdravlja. Došao je dan, u kući mi svatovi, jedna suza pada mi. Da te čuva Bog još godina sto, da te sreće isprati. Najlepši mi dar ti u kuću dovodiš, evo srce puno mi. Muziku za sto i čaše na pot, kako ženi sina svoj. Poštovani, dragi naši gledalci, ušli smo u 2021. godinu. Eto, ovako veselo i nadamo se da će ista da vam tako bude vesela. Volio bi samo da se ova Dragicina pesma ostvari, ovi svatovi, i da bude što više svatova u ovoj godini. I što više veselja. Da imamo više tezgi i tako dalje. Yes, zato smo rekli ti svatovi su nam nekako baš nedostajali u ovoj godini. Ali nadamo se da će 2021. da donese i puno svatova i puno veselja u bilo kakvom obliku, je li tako? E, a ima jedan čovjek koji večeras govori nisi me voljela kad je trebalo, i nisi baš me voljela, i nisi, ali naš Stole, ja bih zamolio Stole, tako može da dođe ovdje. Pre toga, zamolio bih gospodina koji je držao kaskadu i koji će držati kaskadu. Čekaj, držao kaskadu, hoće da kaže da on držao kafanu, na držao leđa. Je, pa da, na leđa. A bio Amerika vlasnik? Leđa on ima. On je bio vlasnik, dakle, naš Ivica Konobar, ako može da dođe ovdje do nas malo, evo ga, Ica dolazi do nas. Dakle, to je taj najpoznatiji konobar u gradu, moram priznati. I u najavi je da će kaskada ponovo da radi. Vidi, jedan tako fali. Ja, Ivica, nemoj da mi kasniš tu. E, ovo mi fali. Gospodin ne smije da popije. Aha. Na radnom dok, mjestu. Da. Nije pije na radnom mjestu. Ne pije na radnom mjestu. Da smo mi živi i zdravi. Živjeli. I da smo samo zdravi. Još veseli u 2020. I samo zdravi. I nisi me voljela kad je trebalo. A kad je to trebalo? Uvek. Ono pred kredit. U tome najmanje. Da. Tako da, dragi naši gledalci, volite se u ovoj godini. Tako je. I budite voljeni. I budite treba voljeni. Neko da voli vas. Baš tako. Živjeli. Jagori, izvolite. Izvolite, gospodine. Nisi me voja kad je trebao, drugog je tvoje srce želeo. Nisi me voja dok sam i ovak. Sad.
pragu umora i vojeda, pogledo bez sjaja, za oproštaj moliš, u mom srcu nećeš naći sažaljenja, zbog tebe sam postao veći ti nežija. U mom srcu nećeš naći sažaljenja, zbog tebe sam postao veći ti nežija. Nisi me voja kad je trebao, drugog je tvoje srce želeo. Nisi me voja dok sam bio van, idi, idi, ne trebaš mi sad. Sa dragim naši gledalci, dalje idemo sa sponzorima večeras. Ja i Đani smo tu, a i treba nešto da se jede, da se spremi Božić. Jeste. Dakle, znate da svi nabavljamo one pečenice, to je običaj kod nas, je li tako? Pa nije one, nego svi ćemo da imamo pečenicu. I red je ovaj da za Božić imate pečenicu. E sad, pitanje je veliko, gde nabaviti to? Jeste, baš tako. Evo pravog mesta za vas. Pečenjera Deki iz Oki. Dakle, pečenjera Deki i Zoki nudi vam prasiće od koliko? 13 do? Do 15 kilograma. Do 15 kilograma. Dakle, prava mera, dragi naši poštovani gledalci, s obzirom da su tad najslađi, najlepši, i od 13 do 15 kilograma ekstra mera. Šta da kažem? Deki i Zoki vam žele srećne novogodišnje i božićne praznike. E, samo da napomenemo, Đani, da oni... Oni to rade, sve dobiješ pečeno prase, na stolu ga dobiješ za samo 110 eura. Eto, 110 eura. Inače, to lockdown akcija kod njih traje. Da, 110 eura. Ljudi, šta da vam kažem, zapamnite još uvek 110 eura. Pečenjara Deki Zoki, broj telefona, baš ovde, na vašim malim ekranima. Idemo dalje s dobrom pesmom. Thank you.
su zvezde brojala, ej, sobom vi, zori rosu ukrala, ej, sobom vi, noć su zvezde brojala, ej, sobom vi, zori rosu ukrala.
poštovani dragi naši gledalci, nadam se da uživate u našem novogodišnjem programu. Dakle, ušli smo u 2021. godinu. E, mi imamo večeras i još jednog pevača koji će vam onako ulepšati ovo veče. Niko drugi već, Boban iz Rume. Evo ga, molim vas, veliki pozdrav za Bobana. Boki, sreća ti nova godina. Pre svega, puno sreće, zdravlja, uspeha. Sve najlepše. Neće se ljubimo još zbog ove korone. Dok ne prođe, pičem mikrofon samo. A, Boki, kak je za tebe bila ova godina? Prošlo. A, koji svakom, kojim drugima što je isto da. Bilo, tako i meni. Nadam se da će biti bolja ova godina. Biće, 100%. Biće 100% i mi se nadamo. A, osim tu da nam pevaš, dodaćeš mi to. E, ajmo to reći da imamo da se nisu spavali. E, ajde. Moramo reži, samo ajde. Da pogledamo. Ajde da vidimo šta radi naša režija. Da vidimo da li je tu Deda Mraz. Deda! Deda Mraze, ne skreći deda, sa staze. Deda, evo ga deda. Mene, evo ga deda. Gde si deda, kako si deda? Deda, kako ide večeras? Dobro. jel si ovaj paketić odneo? I još imam da odnesem. Deda, je li to nešto mnogo prštala staza? Jeste, vole deca deda Mraza. Deda. Poštovani dragi naši gledalci, također i Grand Audio sa nama, uvek u svakoj emisiji naš Boki je tu. Jel ste se umorili večeras, Boki? Ovaj, prati nas. Sve smo počeli. Evo, tek si počeo. A čast nam je da predstavimo još jednog čoveka koji je član ekipe Dušana i Empire studija. Evo aplauz, stiže tamo ga, iz studija. Dakle, glavni i odgovorni za ton, jel tako? Gospodin Siniša Grom, jel tako? Tako je. Siniša, ti si sa ovim momcima koliko dugo već? Od kako su ovaj osnovni orkestar? Od početka. A kaži mi, je li teško raditi s njima? Pa nije dobro. Ti u suštini radiš sve one tehničke stvari, sve što njima potrebno, ti radi sa njima. Oni su bitno im samo da dođu na vežbu. Da. E, on je glavni i odgovorni. Jest. Dakle, pod njegovom upravom i palicom oni mora da igraju. A ono što je jako bitno je da on ima osnovanu grupu na WhatsAppu, ili tako? Jest. I tamo samo im šalje informacije, to radiš danas, to radiš danas, to radiš danas. I on je organizator? Dođe. Sve. Čovek za sve. Bravo, nisam znao. Šta ćeš da poželiš našim gledalcima u novoj godini? Puno sreće, zdravlja. Puno uspeha. Uspeha. I veselja. Veselja. Hvala ti puno. Ostani tu i dalje puno sa nama. Budi tu, odradi to što treba da radiš. A mi nastavljamo dalje. Izlazimo iz režije, neko je pio kafu u režiji, neko je pušio cigare. Daj mi kameru. Evo ga, još jedan dečko. Op. Koji se presvukao večeras. Samo za... Inače, to je naš mladožine, poštovani dragi naši gledalci. Svi vi koji imate ćerke za bacanje, izvolite. Ali u ovoj godini. Da. Tako da, dragi naši prijatelji, eto večeras, videli ste i u ovoj godini smo krenuli veselo, sa istim tako timom. I treba, dakle, veselo, da nam ova godina donese puno radosti za razliku od protekle, koronavirus je na izmaku, mi se ne damo, a ne date se ni vi. A nadamo se pored vaših malih ekrana. Slušaj sad, ovaj ludak će nam otpeva pesmu Ludak. On nije ludak, pesma se zove Ludak. Boki, izvoli! Svoj prodao, a to nisu stvari male, ovaj luda što u nju kunese, pa da jeste ljubav to zašta se samo jednom u život daje. Neće ona te što ljubav nude, svjetski želi da bude, jedna ljubav traži da se umre. Neće ona znati burbe za ne. Jedna onda da se maska skine, ima onda ko se ljuda brine o.
sreće da joj srce plane. Njeno srce je ko kamer za ne, ne, ne. Zbog nje na sve sprema novog trena, al to nisu stvari male. Ovaj luda venog srca umire, a da jeste ljubav to zašto se sve na svetu jednom daje. Neće ona te što ljubav nude, ona bit će skeže ni da bude. Jedna ljubav traži da se umre, neće ona slavde bube za ne, ne, ne. Ne da ona da se maska skine, ima ona ko se ljuda brine. Taj sreće daju i srce mlane, njeno srce je ko kamer za ne. Zato klečim i molim se, o Bože, da li čuješ me. Daj, neka joj bude i neka se njom polude, a meni daj samo kraj ove zablude. Dragi naši poštovani gledalci, ako kojim slučajem, ne daj Bože, imate problema sa grejanjem, sa termom i tako tim stvarima, dakle, pogotovo ne daj Bože u ovoj novogodišnjoj noći. KSD, instalacion tehnik, profesionalci za gas, vodu i grejanje, uvek vama dostupni 24 sata dnevno. A nudi vam sve što je potrebno što se tiče instalacije, a tako da obavezno možete njih dobiti na ovaj broj telefona ovde. Srećne novogodišnje i božićne praznike želim vam firma SHD. SHD. Dragi naši gledalci, večeras uživamo u dobroj muzici, dobroj zabavi, a meni čas večeras za najavim i ovog gospodina koji u svakoj našoj emisiji. Jeste. To su krediti strujni. Dakle, strujni krediti Beč. A kod njih jedino možete dobiti kredit posle konkursa.
Da, posle konkursa znate da ovaj, kad uđete u konkurs treba neko izvesno vrijeme čak da prođe ovaj, da bi ponovo mogli da podignete kredit, ali gospodin Strujni i njegov tim taj put do podizanja kredita posle konkursa kod njih je znatno kraći. Dakle, čovjek može da vam uradi kredit, ja mislim, već 3 ili godinu dana posle konkursa. Da. Ali u svakom slučaju, za sve informacije, broj telefona 066-18-00-200 je broj gospodina Strujnog, gde možete se informisati sve što je vezano za kredite. Krediti vezani za i kuće, i auta, i keš, u svakom slučaju. Dakle, obratite se njemu. Schottenfeld Gasse, broj 13 do 15. Inače, to je 7. Bečki Bicirk. Inače, oni su zaista profesionalci, ljudi radi profesionalno svoj posao. Ja mislim da je preko 30 godina već firma postoji i 30 godina rade baš za vas. Dragi naši poštovani gledalci, srećne novogodišnje i božićne praznike. Želim vam firma Strujni krediti. Poštovani gledalci, večeras uživamo na dočeku nove 2021. godine. Jeste, baš tako, dragi naši gledalci. Dakle, 2021. je upravo stigla pre nekih otprilike... Pa ima pola sat, ima možda i više. Sat mi je stao, stade sat. Da, ne interesujemo uopšte vreme, stoji, dragi naši gledalci. Samo zbog vas, normalno, Planet Televizija trudi se da ulazak u tu 2021. bude onako kako treba. Eto. Je može da selfi? Može Nisam jedan selfie, ali poslije ćemo selfie, ali tako. Okay. E, imamo i ovaj dan, javimo još jednog gosta. On nam dolazi odakle? Iz Draginja. Iz Draginja. Iz Draginja dolaze, zbra. Ali dobro, ne pričao ni tako. Dakle, iz Draginja, dečko koji dolazi, lepo peva, ima jednu divnu pesmu. Petar Mitović za sve vas. Petre, dobroveče, dobrodošao. Ajde, ajde, slobodno, slobodno. Znam. Evo ga, Petar. Petre, dobroveče, dobrodošao. Ajde, baze, bra, baze. Bolje vas našao. Kaži mi kakva je za tebe bila ova godina. Znamo da si izbacio novu pesmu. Pa, iskreno rečeno, evo, na moju rado sam dobio prelepu pesmu od gospodina Ivana, Francuza, Zorana i Nenada, kao što svi znamo. Baš tako. Ljudi koji su radili tvoju pesmu su takođe oni. Da, i mi ćemo to slušati večeras na dočeku ili već u ovoj novoj godini. Šta bi želeo da kažeš povodom nove godine? Šta bi poželao našim gledalcima u novoj 2021. Želim svima srećnu novu godinu. Dobro. Da provedete u zdravlju i veselju i nadam se da će ova godina biti bolja nego prošla godina. Kako mlad dečko, a tako pametno priča. Ba, evo, to je to. Hvala puno. Ja, ti trebaš da budeš voditelj, a ne pevač. Ajmo, ide pesma, put ili ključ od srca, al' tako? Da. Evo, izvoli. Evo, izvoli. Evo, ovaj mikrofon za pevanje, ostani tu. Bravo. Sve me boli,
a kraj tebe druga. Sve me voli, sve me voli, a umreti neću. Koliko te srce voli, toliko ti želim sreću. Sve me voli, sve me voli, a umreti neću. Koliko te srce voli,
smjera. Što ga nema, što ga nema, ubio ga me, kad zna da je meni bio i otrovi me. Što ga nema, što ga nema, ubio ga me, kad zna da je meni bio i otrovi me. Zašto jedan dan
neka srećo danas dugo moja. Zašto je danana srce koristi, što pogazi običanja svoja? Zar za jedan dan celi život daješ, neka srećo danas dugo moja. Na suncu kolutka od leda, poželi da priđem i upitam zašto, i danas to želim, a mi ponos ne da. Zašto je danas sam čekala nisi, što polazi običanja svoja? Zar za neka srećo danas dugo moja. Zašto jedan dan sačekala nisi, što pogazi obećanja svoja? Zar za jedan dan cijeli život daješ, neka srećo danas dugo moja. Dragi naši gledalci, vreme je da predstavimo čoveka koji nam je pomogao za sve i naš studio premi ovako lepo da bude i ovako, da kažemo, moderno. Moderno, sa osvjetljenjem, sa LED ekranom, je li tako? Da. Sa raznim zvučnicima, raznim mikrofonima, jer u svakom slučaju mi ovu emisiju ne bi mogli da realizujemo bez ovog čoveka ovdje. I bez njegove opreme, zato što ima najbolju opremu ne u ovom gradu, već na čitamo sve. Dakle, Grand Audio. Gospodin Boki i Cole. Eto, Boki i Cole, žele vam srećnu novu godinu. Nada sve novogodišnje i božićne praznike. Ovdje sam video, evo, ima i dim, ima i ove prskalice. Dakle, za sve vaše manifestacije, gospodin Boki i Cole stoje vam na raspolaganju. Naravno, oni rade ton, rasvetu, rade podni dim, također vatromet, sve što je potrebno. Lupom sad, ako želite da osvetlite vašu kuću, ovako lepo da izgleda, kao i ova ovde, ili vašu firmu, možete uraditi samo uz Bokija. I, baš tako. Naravno, uz Soleta. Broj telefona gospodina Bokija, 0660-475-5822. Boki i Cole. Cole.
nek me noći samog ostave, mjesec opet sa mnom uduje, zora čeka moje svatove, ja joj pjevam, ona ne čuje. Nek me noći samog ostave, mjesec opet sa mnom uduje, zora čeka moje svatove, joj, joj, pjevam, ona ne čuje. Dajte vina, hoću on, dajte cigane za sto, nek sviraju, nek me razbole, kad me njene oči ne vole. Dajte vina, hoću on, dajte cigane za sto, nek sviraju, nek
majstori. Dragi gledoci, naravno, čast mi je da najem jednu firmu koja kaže za sve vaše manifestacije Đanijeve dekoracije. Baš tako, hvala. Glamur dekoracije, dragi naši poštovani gledalci, dakle, ako pravite neko veselje, 18. rođendan, svadbu ili ti bilo koju vrstu manifestacije, Glamur dekoracije vam izlaze u susret. Dakle, dekorišemo balonima, čak imamo i slatke stolove i slane stolove, imamo Mickey Mouse, Minnie Mouse, također i
možemo sve što je potrebno za jedno dobro i kvalitetno veselje. Naravno da ne možete da pozovete gosti da sede na stolici bez ičega. Treba da bude lepa i kvalitetna preslaka. Da bude lepo dekorisan, lepo dekorisan. To mogu da urade VIP dekoracije Glamour and More. 0660-581-4651. Slobodno pozovite broj telefona i dogovorit ćemo se u vezi svega. Srećne i novogodišnje praznike. Želim vam Glamour dekoracije. Rodila mi draga devojčicu milu, crne kose kao bajnu vilu, oči crne lepa kao slika, čero moja tatina si diha. Oči crne lepa kao slika, čero moja tatina si diha. Ja se Bogu molim da si srećna žero, svatbu da napravim, zvaću celo selo. Svaka tvoja stopa neku zlato sija, dugo smo te čekali, čero naša anđelija. Ja se Bogu molim da si srećna žero, svatbu da napravim, zvaću celo selo. Svaka tvoja stopa neku zlato sija, dugo smo te čekali, čero naša anđelija. Anđeoskog lica mamina lepota, a tatina mezimica, sve za tebe da će tvoj otac i mati. Živa bila čero, sreća nek te prati, sve za tebe da će tvoj otac i mati. Živa bila čero, sreća nek te prati. Ja se Bogu molim da si srećna čero, svatbu da napravim, zvaću celo selo. Svaka tvoja stopa neku zlato sija, dugo smo te čekali, čero naša anđelija. Ja se Bogu molim da si srećna čero, svatbu da napravim, zvaću celo selo. Svaka tvoja stopa neku zlato sija, dugo smo te čekali, čero naša anđelija. Srećna čero, svatbu da napravim, zvaću celo selo. Svaka tvoja stopa neku zlato sija, dugo smo te čekali, čero naša anđelija. Ja se Bogu molim da si srećna čero, svatbu da napravim, zvaću celo selo. Svaka tvoja stopa neku zlato sija, dugo smo te čekali, čero naša anđelija. Ha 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 ha!
smo na te, tvoj otac i ja. Od sutra si kćeri, žena udata. Ponosni smo na te, tvoj otac i ja. Od sutra si kćeri, žena udata. Ej, princezo moja, ej, biseru naš, evo dođe taj trenutak da nam se udaš. Ej, princezo moja, ej, biseru naš, evo dođe taj trenutak. Thank you.
Poštovni gledalci, bilo je sve od nas za vas večera što ste gledali. Zajedno smo ušli u novu 2021. godinu. Nadam se da ste uživali i ovog puta, kao što ste uživali i protekle godine, a nadamo se da će 2021. godina doneti vam puno radosti u vaše živote. Ja ću odmah uneti radost. Deda Mraze, pokloni, bili smo dobri ovog godina. Imamo i deku. Deko, Deda Mraze. Deko, vidi ti neka cev iz pantalona. Evo ga! Tebi nema... Deko. Nisam bio dobar. Ne. Ti, ajde. Da vidim. Može da prođe. Možda ali nije prođe. To to. Ali ne, ove godine. Ne, ne, ove dečko, ove godine. Ovo je dečko, izvini, deda, ovo je dečko. Ove godine ne. Ja sam bio dobar. On je bio najbolji kamerman u ovoj godini. Ove godine si dobio. Bravo, Nenade. Ajmo dalje. Vidi, imamo dva šefa orkestra. Ovo je orkestar. Ne, presto da mirišem. Da li su bili dobri? Deko, vidi ti cev iz pantalona. Nešto se dimi ovdje, ne zostaje. Deda, ovaj dečko ovaj, mnogo radio i danas, i juče, i prošle godine, i ove godine. Da. Stvarno radiš? Mnogo. Mnogo. Jel ti je lepo kad radiš? Mnogo. Mnogo. Njemu je najlepše kad snima. Glasove. Ti si Grandal, to je ovaj. E sad, ti vidi. Ajmo dalje. Evo, imaš ovde dva čoveka. Kome ćeš da daš? Pa slušaj, ovo je poklon, ide ovom orkestru. Aha. Ja. Dobro. Eto, Deda Mraz je Deda Mraz može neka recitacija. Ne bi znao. Ove godine. Dobro. Dragi naši poštovani gledalci, eto, bilo je to sve za večeras, za od nas. Dakle, prvi dan, odnosno... Ušli smo zajedno u novu 2021. Pa sad bit ćemo zajedno do kraja. Ali, ja bih hteo da se zahvalim orkestru Bobana Stanojevića Jagori. Samo molim te, dovedi Bobana ovde. Evo ga, Boban ovde. Bobane, kako ti je bilo sad ovo prošlo veče i ušli smo u novu 2021. godinu. Bolje ne može biti. Nadam se da ćeš i sledeće godine biti sa nama na dočeku 2022. Bože zdravlje, naravno da ćemo biti tu uz vas. Očekujemo od tebe, dakle, odnosno u ovoj već 2021. godini, puno novog materijala koji ćemo normalno prezentovati putem talasa radio, televizije U Planet. Naravno. Ništa, ja se tebi zahvaljujem, predajem mikrofon. Ja ću se zahvalim čoveku koji je moju emisiju učinio lepšom, učinio boljom. Promenio sam muzičkog urednika, eto, čisto radi njega, zato što je on dobar muzičar. Skupio je fantastične momke, kako to volim da kažem. Gospodin Dušan Petrović, Duki, hvala ti puno. Hvala vama. Na svemu u prošloj. I na ovom što će biti u 2021. Želim da se zahvalim u ime orkestra. Tebi, Džaniju, što imate toliko poverenja u nas i tu smo uvek, šta god treba, uvek smo uz vas tu. I u ovoj godini, i u sledećoj, i u narednih 5 do 10, 20 godina. Duki, hvala ti puno. Jel može jedan aplauz za orkestre? Nadam se, dragi naši gledalci, da ste večeras uživali i samo da napomenem, da su sve radili uživo. Svaka pesma bila uživo. Svaka pesma je bila uživo i to smo radili samo zbog vas, poštovani dragi naši gledalci, s obzirom da znamo da je prošlogodišnji, novogodišnji program u izvedbi naše televizije bio jako gledan. Nadamo se da će i ovaj da bude bar toliko gledan, s obzirom da je korona uradila svoje. Mislim da smo ostali na nivou prošle godine. Ostanite kod kuće večeras. Gde ćete? Nemamo kud. Baš tako. Do gledanja i prijetno. Sto dvadeset dana čekam na rad, 120 dana.
Zajedno lakše. Uzi ti harmoniku zajedno. Zajedno, ajde. Da mi plati po ljubcima uznosima dok ne smati koga ima. Ne, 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 ne
Ja svašta zbog njega uzmi moje srce, i dušu i telo, uzmi moje sve, jer ja volim te. Uzmi moje Holandija. Srce, ovo je Holandija. Holandija. Holandija, evo. Jer ja volim. Tebe tata voli, sa tobom se diči, crne oči imaš, fina, tatu ličiš, čuvaj Bože moga sina, sina jedino, da se vrati, da ga vidi, i živo i zdravo. Čuvaj Bože moga sina, sina jedino, da se vrati, da ga vidi i živo i zdravo. A sad malo ti. Super.
postoji. Uzmi, uzmi, uzmi sve, srce ne daj sve, sve mi uzmi pa me pusti, ljubav da me pronađe. Uzmi, uzmi, uzmi sve, srce ne daj sve, sve mi uzmi pa me pusti, ljubav da me pronađe. I boli, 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 kad se neko voli, a najteže kad se sam zna da on drugu voli. I oj što boli, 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 kad se neko voli, a najteže kad se sam zna da on drugu voli. Pa kaže, pa kaže, hvala lepo, hvala lepo. Ti ne brini, majko, što ja tako živim. Sudbinu ne kunem, niti koga krivim. Ti ne brini, majko, što ja tako živim. Sudbinu ne kunem, niti koga krivim. Samo ljubav sanjam, samo tebe želim. Pa makar i da voli, pa makar i da voli, ljubav sanjam, i da boli. Da ja noću nemam sram, da te s drugom delim ja, da zbog tebe mladost gubim, neću više da te ljubim. Noću nemam sna, da te s drugom delim ja, da zbog tebe mladost gubim, pa neću više da te ljubim. Ajmo mali! Šta će ruka vremena u tvojoj ruci, šta će Milona, evo ja, za tebe se borila. Milona, evo ja. Dajte meni jednu cigaru. Milona, evo ja, za tebe se borila. Milona, evo ja. E, se čuje ovo? Ljubcima, uznacima, dok ne svakni koga ima. Joj, kad dođe, kad se vrati, svaki dan će da mi vlati. O ljubcima, uznacima, dok ne svakni koga ima.